Ja volim lizalicu. I ja, posebno kad ih je 10. Oho, što ste dobili tako malo? Gledajte koliko je kod mene. Wednesday, ti počinješ, hajde. Kako skinuti ovaj omot? Skidaj se. Marš odavde. Hoćete mi pomoći? Ne mogu ni ja. Mike, hoćeš joj pomoći? Hajde. Lako. Ne, drugi put. Izvini, Wednesday, ne možemo ništa. Stvar, dođi. Reši to, molim te. Bravo. Dalje ću sama. O, da, to je bilo ukusno. Dakle, ja sam završila. Ko je sledeći? Sad sam ja na redu, konačno. Wow, ove lizalice su tako slatke. Imam jednu genijalnu ideju. Sad ću da vam pokažem. Stavit ću lizalicu u kesu, a zatim izlupati. Mike, šta ti je? Je li to neki novi lifehack? Tako je, bako. Napravio sam slatke mrvice. O, da. A sad ću močiti moju lizalicu ove mrve. Pogledajte, tako je postalo još ukusnije. Oduševljen sam. A sad ću pojesti ove mrve. O, da. Blago meni. Oh my god! Bako, hajde, sad ti šta sediš? Da, upravo si, unuče. Ali odakle početi? Šta je? Šta će ti, usisivač? Joj! Kakvu smešnu frizuru ima baka. Izvinjavam se. Ne smete se šaliti sa bakom. To nije lepo. Ali samo sam hteo da ti pomognem. Eto vidi. Jao, šta je to bilo? Nikakvog smeća ovde. Izvinjavam se, nisam hteo. Hvala, unuče. Lizalica je baš ukusna. Treba probati ostale. O, da. Stavit ću u usta što više lizalica. Hoću ja. Ti si već pojeo svoje. Sad je vreme da baka proba svoje divne lizalice. Izgleda da su mi se zaglavile ustima. Mike, pomozi mi brže, molim te. Preklinjam te. Ne ljuti se. Hajde, sad ću. Ups, izgleda da sam preterao. Oh my god. Tako je, a vilica mi još treba. Sve u redu. Ješću po jednu lizalicu. Baš su ukusne. Da, poješću svaku. I posljednja. Bravo, bako. Svaka ti čast. Da, možemo ići dalje. Šta, samo jedno kukuruzno zrno? Je li to neka šala? Opa, a baka ima 7, 8, 9, 10 zrna. Jao, mamice. Da, kod mene je prava porcija. Stani, Mike. Čekaj, imamo red. Ups, zaboravio sam, izvinite. Prvo Wednesday. Dobro. Jao, ne mogu zagristi ovo zrno. Baš je tvrdo. Jao, šta to radiš, draga? Mamice. To je vatra. Šta će ti? Želim da ugrejem zrno. Eto, napravila sam kokicu. Divno. Sad ću je probati. Gasim vatru. Bako, to nije bilo obavezno. Samo sam se brinula o tebi. Hajde, sad je vaš red. Gde je moja pegla? Kako sam lepa. Jao, izgleda da je pegla vruća. Znači mogu početi da pravim kokice.
Da, tako je. Treba malo sačekati. A gledajte, sada mogu probati svoje ukusne vruće kokice. Baš su lepe. O, super, bako. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. Dobro, i ja imam ideju kako brzo spremiti kokice. Oh my. Tačnije, imam specijalni aparat za kokice. Da, sipat ću sva zrna unutra. I sad čekati. O, da, gledajte koliko kokica imam. O, baš su ukusne, to je divno. Sipat ću sve. A ne, Mike, ne radi to. A nemoj sipati sve. Aparat će se slomiti. Ma daj, bako. Jao, izgleda da si bila u pravu. Ajoj, mamice. Napravio si nam vatromet od kokica. Ali pogledajte koliko kokica sada imamo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za sve. Prestani. O, je li to žvaka? Jedna žvaka je dobro, a 10 još bolje. Oho, jeste nekad vidjeli toliku kulu od žvaka? Ne mogu da verujem. Mako, počni brže. Hajde, gladna sam. Da, samo da otvorim pakovanje. O, kako lepa žvakica. Sviđa mi se. Wednesday, možeš početi da jedeš. Ne, vi još niste završili. Jao da, nisam primetila. Eto. A sada gledajte, baka će naduvati balon. I... ups. Žao mi je. Hajde, završila sam. Prvo ću otvoriti svako pakovanje. Da, tako je. A sad ću napraviti jednu veliku žvaku. Razvaljati je. I napraviti nudle. A gledajte kako sladak aparat imam za to. Odlično. A sada ubacujem. I okrećem ručicu. O da, odlično mi ide. Wow, gledaj, Mike. Vidi kako je dobro smislilo Wednesday. Svaka joj čast. I krava je baš smiješna. To je to. Moja slatka pasta je spremna. I jedva čekam da je probam. O da, to je zaista slatko. Wow. Nisam ni samo očekivala da će ispasti tako ukusno. Sviđa mi se. Da, sad je more da jedem žvaku. Jao. Moja kula je pala. Kakva šteta. Ali nema veze. Jedva čekam da probam. Wow, to je zaista ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. O da, baš je dobar. Ali treba napraviti još veći. Da, drugi, treći. Cool, mogu se igrati sa njima. O, Mike, svaka ti čast. Da, bako. I dobio sam super ideju. Od ovih balona mogu napraviti kulu. Mada kakvu kulu? Celu kuću od žvaka. Da, odlično mi ide. Tako, još malo. I gotovo. Šta? Jao, izgleda da polećem. U pomoć! Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna. Sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši panike. A ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O da, poješću sve to.
drago meni. Sanjala sam da Nikol jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nikol, bubašvaba ti je na glavi. Što? Reci da se šališ? Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto ti. Ups. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. Osme. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nikol, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj poklopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool, sad ću ga probati. To je prelepo, jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Hej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo! Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super! Oho! To je čarobna lampa. Vidi, Julie! Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow! Unutra su bombone! Cool! O, da! To je prelepo! Jako mi se sviđa. Nikol, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gde je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gde je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to?
Wow! Koliko bombona! To je neverovatno! Ha, prava slatka kiša! Baš su ukusne! Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su! Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi! O, čekajte! Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da! Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika! 2, 1 i otvaramo. Oh my god! O ne, mamice! Nemam sreće. Šta? Opet paprika! Hajde, ti prva! No. Ne ti. Ne ti! Papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo. Uopšte neću da jedam to. Što? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Nice. Jao, sad mi postaje hladno. Brr. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Very much. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. A Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. Let's go. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. O, mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gde ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Oh yeah. Želim ti sreću. Mamice.
Čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. Divno. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? Ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. Da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? Kako lepa. I miris je ekstra. Znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. Baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti mašnicom. Divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? Da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pojesti. Cool. Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool. Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim.
Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa, a na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično! Mnogo mi se dopadaju ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovde. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedem ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuda. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Čokoladna hrana protiv prave hrane. Wow, to je dinamit. Može eksplodirati. Čekajte, ovaj sigurno neće eksplodirati jer je od čokolade. Kako cool. Nikad pre nisam jela čokoladni dinamit. Ali ovaj je tako ukusan. Fantastično. Wow, blago tebi. Da, ne mogu da se zaustavim. Ostao je posljednji komad i tajmer. Dođi kod mene. Da, to je divno. Čekaj, Julie, ako sam ja imala čokoladni dinamit, šta je kod tebe? Pravi. Ajoj, mamica sad će eksplodirati. Treba nam pomoć. Šta je to? Čula sam da nekome treba pomoć. A vidim da dole dve devojke zovu u pomoć. Odmah ću ih spasiti. Zdravo, drage dame. Šta vam se dogodilo? To je dinamit. Prvo vas moram osigurati. Ogradit ću vas. Tako je. A sad je red na dinamit. Kako to isključiti? Možda ovdje ima neki prekidač. Hajde, lomi se. Kakvi su ovo dugmići? Izgleda da sam nešto pogrešno pritisnula. Devojke, moram da idem.
Ćao, čao. Ona ga ne isključila, zar ne? Hajde da vidimo. O ne, samo smo potrošili vreme. Vidi, imam popit. Kako će nam pomoći? Upravo si, treba nešto ozbiljnije. Čarobni štapić. Ozbiljno? Dobro, možda motorna testera. Skloni to, molim te. Ništa ti se ne sviđa. O, to će nam pomoći. Da, sad ću preseći neku žicu. Ali koju? Biram plavu jer mi je to omiljena boja. O ne, dinamit je eksplodirao. Čekajte, devojke, ovo je čokolada. O, kako sjajno. Brzo probajte svu ovu čokoladu. Hvatajte, ko uhvati više, pobedio je. Julie, ja sam bolja. Ma nije bitno, bitno je da je čokolada ukusna. Slažem se. Oho, je li to novi iPhone? Sjajno, hajde da vidimo čiji je pravi, a čiji je čokoladni. Julie, pogledaj šta ti imaš. Ekran ne radi, čudno. Da, zato što imam čokoladni iPhone. Oh, cool. Ovo je jako ukusno. Onda ja definitivno imam pravi. Da, napokon sam dobila novi telefon. Moram odmah da se slikam. O, hoću i ja. Julie, kvariš mi sliku? Jel tako? Okej, onda ću te uplašiti. Kako ti se to sviđa, Nicole? A? Ha, uplašila si se. Ti si kukavica. Dobro, neću više da te diram. To uopšte nije smešno. O ne, moj telefon razbio se. O, ali Julie to ne zna. Julie, hoćeš da se zamenimo? Baš mi se jede tvoj čokoladni iPhone, a rado ću ti dati svoj pravi telefon. Odlično. Šta? Razbio se? Nicole, ne treba mi polomljeni iPhone. Vrati mi moju čokoladu. Što? Skoro si sve pojela? O, ali ja imam čokoladni punjač. Smislila sam nešto. Stavit ću telefon da se puni. Wow, uspelo je. Moj telefon je kao nov. Super. Što? Kako je to moguće? Julie opet ima celu čokoladu? Da, i rado ću je pojesti. O, da, to je divno. Hoću i ja tako? Imam i ja punjač. Sad ću probati. O ne! Nicole, šta ti je? Nisam trebalo ovo da radim. Frizura ti je top. Oho, to su čokoladna jaja. Cool, a šta ima Nicole? I Nicole ima čokoladna jaja? Kako je to moguće? Hajde da vidimo u čemu je stvar. Ja ću da počnem. Baš me zanima šta je unutra. Prvo ću skinuti savomot. Odlično, a vreme je da probam. O, da, to je prava čokolada. Fantastično. Oho, a unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. Jo, i ja želim da probam svoje jaje. Sad ću ih otvoriti. I... O ne, kako gadno. To je pravo jaje. Užas. Fuj, jadna ja. A ja ću nastaviti da jedem. O, a tu su žele medvedići. Fantastično. Sad me zanima šta je u ostalim jajima. Sad ćemo da vidimo. Wow, to su Maltesers bombone, super. O, da, blago meni. Šta je, Julie? Hoćeš probati čokoladne jaje? Moja? Kako da ne? Jedi svoje jaje. Baš si cicija. O, došla mi ideja. Sad ću staviti Nicole jedno od svojih pravih jaje. Da vidimo kako će reagovati kad ga proba. O, a šta je ovdje? Šta? O ne! To je pravo jaje? Da, moj plan je uspeo. Kako ti se sviđa moje sirovo jaje, a? Eto ti! O ne! Šta si uradila, Nicole? Sad sam sva u jetu. Nemoj više to raditi. Dobro, poješću svoje jaje. Iako, znate šta? Došla mi je genijalna ideja. Ako su ovo prava jaje, mogu ih ispržiti. To je baš lako. O, da, odlično mi ide. Ja sam pravi kuvar. O, to izgleda baš lepo. Julie, mogu li da probam malo? Molim te. Naravno da ne. Ne? I
ko je od nas djeci cilja? Vidi, sad ću ti pokazati kako umem. Bacam i... O, to je odličan trenutak da se osvetim. O ne! Da, uspela. O, jadna Julie, sva si se umazala. Baš si bezobrazna. Ne pričam više s tobom. Vreme za nove poklopce. Ovog puta ispod kola i pomfrit. Pitam se ko ima čokoladni set. Oho, izgleda da je moja flaša čokoladna. Sad ću da probam. Wow, prelepo. Oduševljena sam. O, šta će biti unutra? Wow, a unutra su Skittles bombone. Baš su lepe. Wow, obožavam ove bombone. Blago meni. A sad ću ja probati svoju kolu. O ne! O, džabe sam je mučkala. Jao, sad sam sva mokra i lepljiva. Fuj! Prestani da se smiješ. Izvini, ali to je zaista bilo smešno. Dakle, vreme je da probam svoj pomfrit. Izgleda kao pravi, ali zapravo to je čokolada. Wow, prelepo, a nisam znala da je čokoladni pomfrit 100 puta ukusniji od običnog. Čekajte, je li kutija čokoladna? O, jeste, to je sjajno. Što? Sigurna sam da je i moja kutija jestiva. O ne, fuj, ovo je pravi karton. Kako gadno, pojela sam papir. Ma daj, nemoj biti tužna. Izvoli, probaj moje pakovanje, sigurno je ukusnije od kartona. O da, baš ti hvala. Zdravo, devojke, ajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney! Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. Ona je vjerovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Oho, ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu, sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice, sad imam buba švabu na jeziku. Marš odavde. Ups, sad je po Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite, skinite. Fuj, fuj. Jao, još sam i sva lepljiva. Strašno. Čudno, gdje je Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve je tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete, super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow! Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete. Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, tako je lepo. I tako sjaji. O, znam. Umočit ću usne ove konfete. I pogledaj, Julie. To je divno. Wow, cool. A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko. Super. Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je?
Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko. Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jao, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super. To je šešir sa pićem. Cool. To je roza kola, a nikad nisam takvu probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A vreme je da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. A vidi, Julie, kola je zaista roze. A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi ideja. Ubacit ću par mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie, morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! Roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. I kiselo. Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. O, ovo su Njorst bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. Bitno je da me ne primeti. Op! To je to. I jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jau, zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod poklopca. Ovo je plava vecešolja ili lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica.
Ej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati. Divno. Yummy. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. Iscedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. O, kiseli je, ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je jestivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno, sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. Moje od jagode. Hoću još? O, imamo još i papir. Znam šta da uradim. Nacrtat ću gelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme je da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija. A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira. Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! O, nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo X-Ox koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam Ox ovde. A ja X ovde. A i ovde. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow, divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne, ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok, a zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani. Sad je tvoj red da skidaš poklopac. A, tačno, upravo si. O, imam također žele čašu i još sam dobila puckitele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sipati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. O, uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da? Wow! Nevjerovatno. O, Britney, a možeš mi sipati malo tvojeg bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žal. Izvoli. O, kako cool. Wow! Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa.
Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena. Šta? Da li je to crvena paprika? Jao, koliko gadnih, ljutih paprika. A šta je to kod Majka? O ne, kakva velika planina papričica. Nekom se baš nije posrećila. Hajde, Mary, ti kreni. Pa dobro, šta da se radi? Idemo? Za sad je sve u redu. Kako to jede? Fuj. Dobro, uspela sam. Joj, kako mi je vruće. A, sad ću pući. Kakav užas. O, čak sam se i opekao. Imam nešto da ohladim, Mary. Hvala. Thank you. Nema na čemu. Mia, sad ti. O ne, ne podnosim ove čili papričice. Užas. To je nemoguće. Joj, odvratno. Jadna ja. Da, jadna Mia. Kako ih jede, ne razumem. Jedan deo sam pojela. Idemo dalje. Ostalo je još malo. Hej, odakle dolaze nove paprike? Odlično, Mia neće ni primetiti da jede moje papričice. Mike, šta si to izmislio? Gotovo, moja osveta će biti brza i strašna. Eto ti. Mike, zaslužio si to. Kako vruće, gorim. Ide mi para iz ušiju, o ne. Mia, izgledaš kao voz. Ne mogu više da držim vatru u sebi, eksplodirat ću. Šta? Situacija je izmakla kontroli. Moramo da spasimo Miju. Negde sam imao vatrogasni aparat. Hej, boli me. Vreme za hlađenje. O da, baš ti hvala. Gotovo, spašeni smo. Da si vidjela svoje lice, Mija? Da, ti si kao Deda Mraz. Koji ste vi, šalivdžije? Sad je tačno tvoj red, Mike. Neka hvala, propustit ću. Ne, nećeš se izvući, Mike. U redu, počinjem. Joj, kako ljuto. Oho, hoće li stvarno sve to pojesti? Fuj, kako gadno. Jadni Mike. U redu, ostala je samo jedna paprika. O ne, gorim. Eksplodirat ću. Letim. Sad padam. Treba mi još goriva. Odlično. Upalilo je. Gde je Mike? Sad ću da ga nađem. Hoću ja da vidim Majka. Super, u svemiru sam. Kakvu lepu lizalicu imam. A ja imam ih više. Mike, vidi koliko je Mary dobila. Da, imam čitavu planinu lizalica. Mija, hajde, možeš da počneš. Jao, samo jedna mala lizalica. Brzo ću je pojesti. Hej, hajde, otvori se. Hajde. Šta je ovo, bre? O, gde je bombona? U redu, može i bez štapića da se jede. Vreme je da je konačno probam. Jao, prelepa je. Lizalica sa ukusom jagode je moja omiljena. Odlično. Hajde, Majko, jedi sad svoje lizalice. Vidi Mija kakvu lepu lizalicu imam. Prvo ću ih sve otvoriti. Odlično, a sad mi treba čekić. Ovako. Svaka mi čast. Hej, budi oprezan, Mike, nemoj nas da zakačiš. Ma sve u redu. Sad imam lizalicu u prahu.
A evo i činije. Sipam sve mrvice u činiju. Ovako. A sad umačem lizalicu u ove mrve. Super, moje jelo je spremno. O da, to je ekstra. Ovo je nešto nerealno. Oduševljen sam, a sad najlepši deo. O da. To je bilo nezaboravno. Hajde, Mary, možeš početi da jedeš svoju planinu od lizalica. Ali kako brzo da otvorim sve lizalice? Da, znam. Ej, Mary, mislim da duvaš u pogrešnom pravcu. Ups, izvinjavam se. Idemo. Da. Izgleda sjajno. Pa, vreme za uživanje. Jao, to je jako ukusno. Još više lizalica. Kako lepo jede. Daj nama malo, Mary. Molimo te. Kako da ne? Jao, šta je bilo? Ne mogu otvoriti usta. Mary, šta ćeš sad? Pa molim vas, pomozite mi. Pa dobro, morat ćemo da joj pomognemo. Vuci. Probajte drugačije. To, konačno je uspelo. Moram da vratim vilić na mesto. Ovako. Odlično, izgleda da je sve u redu. Dobro je, baci 5. Što? Jedno zrno? Nekoliko zrna kukuruza. Šta da radim sa tim? Wow, super! Pogledajte koliko sam ja dobila. Hajde, Mija, jedi. U redu, kako god kažeš. Juj, kako čvrsto. Imam ideju. Pogledajte šta imam. To je super peglo za kosu. Sad ću spremiti kokice. Samo treba malo sačekati. Dok čekaš možeš umreti od dosade. Da, to je predugo. Da, uspelo je. Šta, jesi napravila nešto? Čestitamo. To su prave kokice. Mislim, kokica. Kako je ukusno. Šteta što tako malo. U redu, Mike, sad je tvoj red. Ma šta ja da smislim? Znam. Pogledajte kakvu ja peglu imam. I ja ću napraviti sebi kokice. Kako sam pametan. Wow, to je stvarno cool. Imam više kokica nego ti, Mija. Kako boli. Moram brže ohladiti ovu opekotinu. Ti si pravi baksuz, Mike. U redu, sad ti, Mary. Imam ideju. Pitam se šta je izmislila. Pogledajte šta imam. Mini aparat za pravljenje kokica. To je super. Ja moram samo da stavljam ruku i da jedem. Želim još više kokica. Još i još. To je stvarno cool. O da, sipat ću sve što je ostalo. Ajoj, šta se dešava? O ne, sad će eksplodirati. To je kiša od kokica. O ne. A ja mislim da je to baš super. Wow, kakva cool kantica. Oh Mike, tvoja kantica je baš mala. Smej se koliko god želiš. Wow, pogledaj šta je kod Mije. Super, jako volim piletinu. Šta gledaš, Mike? Jedi svoju piletinu. Miriše baš lepo. O da. To je baš ukusno. Jedva čekam da pojedem to. O ne, zagrcnuo sam se. U pomoć.
Hvala. Mike, ti si luzer? Baš si smešan. Hej, šta to radiš? Nećeš mi se više smeti. Ok, sad je moj red. Jao, to je jako ukusno. Kako lepo hrska. Oduševljena sam. Kako lepo jede. O da, ne mogu da se zaustavim. Mislim da je previše zauzeta jedenjem, tako da mogu ukrasti jedan batak. Šta? A gde je posljednje pače? Mike, vrati mi! Eto ti, dobio si novi šešir. Ti si luda, Mary. Odlično, konačno je stigao red na mene. Da, Mary, bila si u pravu, to je nerealno ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, mislim da će sada pući. Još, treba mi još mesa. Možda ću i ja dobiti nešto. Hej, šta to radiš? Jao, izvini Mija. Vidi, mogu da je upravljam batakom. Cool. Mija, hvataj. Odlično urađeno. Sad je to sve naše. To je ekstra. Ne mogu da se odvojim. To je bilo ekstra. Našla sam piletinu. Bravo, Mija, dobra devojčica. Da, ja sam najbolja. Šta? Ali zašto je moja kantica prazna? Ne, samo ne to. To ste vi uradili? Vi ste mi pojeli piletinu? Pa izvini. To je bilo previše ukusno, nismo mogli da odolimo.